Zašto kaciga i zašto sertifikovana kaciga? Ovako izgleda nova kaciga. A ovako izgleda kaciga sa koje je čovjek pao pri brzini od 120 km na sat. Izgulio je celu stranu, polomljena plastika, repovi i na jednom delu pukao je lajner, to jest unutrašnji deo stiropora, koji je odradio posao koji treba. Kaciga uvek na glavi zakopčana. Kinetičku energiju pri udarcu u glavu privukla je unutrašnjost kacige tako da je odradila ono što treba, a glava i mozak su ostali na mestu. Evo zašto sertifikovana kaciga. Imam 50-60 kg.